Ćao svima drugari, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Mijatović. Kao što već svi dobro znate, moje ime je Sloba. Ono o čemu danas pričamo i što je današnja tema moga klipa jeste šta to mora da ima jedna dobra ženka, koje su to predispozicije koje ona mora da ima kako bi zadovoljila naše neke kriterijume da bi ostala kod nas u priplodu i dalje radila reprodukciju. Drugari, ono što želim danas da vam ispričam jeste šta to mora da ima jedna dobra, kvalitetna majka, odnosno kakve predispozicije i kakve kvalitete mora ona da ima da bi ostala kod nas u priplodu. Verovatno, mnogo vas se susretalo da ima kod sebe u priplodu lošu ženku koja razbaca mlade po kutu, koja se ne očupa, koja pojede mlade, koja ima kanibalizam i mnogo drugih stvari, koja vam iz meseca u mesec stvara probleme, nervira vas, razbacuje mlade, ne čuva, ne mogu da proizvedemo od nje. Da li je to predispozicija jedne dobre majke? Kada je leglo od 10 komada, ja gledam da ostavim uvek maksimalno 2 ženke. Isto tako maksimalno 2 mužjaka. Možda čak i 1 mužjaka. U krajnjem slučaju ostavim 2 ženke i 1 mužjaka. E sada, kasnije, kada oni dođu do 120 dana i otprilike su spremne tu za parenje, od 115 do 120 dana ženke, mužijaka nikako ne pripuštam pre 6 meseci. Šta odvaja prvog mužijaka kojeg ja ostavim za sebe, da kažem, u dalju reprodukciju? Ako je on napunio 90 dana i on ima između 3,2 i 3,5 kg, ili čak možda više, ali tu je negde, između 3,2 i 3,5 kg i neke, da kažem, vizualne predispozicije. Da je njegova glava krupna, da su mu debele i jake uši, jaki butovi, jaka leđa. Pored jakih butova i jakih leđa, ja isto volim da mužijak bude mužijak, u svakom smislu. Znači da bude krupan, da bude jak, da bude moćan, da bude, jednostavno da bude, što kažu, alfa i omega. Naravno, šalimo se. Jednostavno, pored jakih butova, jakih leđa, odnosno najjačeg mužijaka u tom leglu, koji je po kilaži najteži, znači za taj period je dostigao najveću kilažu i ima dobre genetske predispozicije, odnosno kao prvo vizualne, da je krupan, njega ostavljam i naravno ne parim ga do 6. meseca. Čekam da napuni 6 meseci i onda pratim, gledam da ga uparim s jednom ženkom, pa da vidim kako će se odnositi sa tom ženkom, mladi, prirast i tako dalje, i onda kada pokaže s tom jednom ženkom gledam da krenem u dalju reprodukciju. Ono što je vezano za mlade ženke, znači njih čekam da napune 120 dana, od 115 do 120 dana. Rekao sam, ako je u leglu 10 komada, jednog mužijaka i 2 ženke gledam da ostavim. Isto tako kao i za mužijaka, 2 ženke gledam da ostavim da imaju jake butove, jaka leđa i šta je meni važno, na primjer, kod ženke? Da je dugačka. Znači da je dugačka. Šta znači u tom smislu? Znači da je mnogo duža, da ima jake butove, jaka leđa i tanku, usku, sitnu glavu. Zašto tanku, usku, sitnu glavu? Sad ću vam reći zašto razlog. Prave hajkom ženke nemaju potrebu uopšte da imaju veliku glavudžu, velike debele uši. Znači njima je bitno da glava bude sitna, što manje kilaže u toj glavi, da kažem, uska, a da trup, odnosno leđa i butovi idu u meso. Znači da budu jake. E sada, pored toga, gledam da ženka ima minimalno 8 sisa, što je i vama preporučujem, što je jako bitno zbog kasnije mlečnosti. 8 ili više sisa, 8 ili 10 sisa, 10 sisa je fenomenalno. Vidjet ćete, ženka koja ima 10 sisa hrani ladno 13-14 mladih. To je sigurno, to je dokazano i kod mene tu u priplodu. Ženka koja ima 8 mladih, 11-12 je prosek po odbijanju. Ako, naravno, ima toliko u leglu. Svaka ženka moja će, da kažem, od 10 do 12 da odhrani.
Ne kažem, neka i okoti manje, i okoti 8 i 9, naravno 8, 9 i othrani do kraja. Desi se, ne mogu da kažem da se ne desi da ugine neko mlado unutra, da ga jednostavno utabaju, da ga jednostavno crkne samo od sebe, ali to je prirodna selekcija koja mora da se prođe. Ono što je važno, pored, da kažem, jako velike mlečnosti, odnosno puno bradavica i da kažem tih jakih leđa, jakih butova posle 90. dana, najkrupnije ženke, sa sitnijom glavom. Ono što je meni još veoma bitno kod tih ženki jeste da te ženke potiču od dobre majke, odnosno dobrog oca i dobre majke. Što znači da ta njihova majka je bila svo vreme dok je bila u priplodu, dokazala se da li to u okotu, da je imala lagan okot. Šta znači lagan okot? Da se lako okotila, da se nije patila, da nije prelazila dane. Naprimjer, imate ženke koje se okoti tačno 30 dana, imate ženke koje se okoti 34. dan i svi budu mrtvi. I to se dešava konstantno. Znači da je problem u toj ženki, da nešto ne valja. Znači moraju ženke koje se lako kote, koje se dobro čupaju. Kada ta ženka ujutro siđe sa tih mladih, na primjer sa podoja, da ti mladi budu bukvalno bombe koje će da eksplodiraju, koliko su puni od mleka. Iako je njih 10 ili 12. Tako da, veoma, pored svega ostalog je veoma bitno da ženka ima dobru mlečnost, da pre svega kada doji i 13, 14 i 15 mladih, ona ne pada. Ja sam imao pre mesec i po 2 ženku koja je okotila 20, 18 živorođenih, 4 sam podbacio po drugu ženku, 14 komada je izvela do kraja, čak su bili 50 dana s njom. Iz tog razloga, zato što su bili sitni, bilo ih je mnogo i onda se ih pustio do 50. dana. I evo danas, na primjer njeni mladi su negde 77-8 dana i ja sam danas 2 komada zaklao i to 2 najsitnija, koji su težili od 2,8 do 3 kg. 78 dana, ali su bili 50 dana sa njom. Znači, veoma je bitno kada taj start tih mladih, da je ona mlečna, da ona njih dobro doji i nijednog momenta nije pala, nije smršala, čak se i ugojila sa 14 mladih. Ja se nadam da sam u nekom segmentu danas pomogao. Ovo su neke osnovne stvari i osnovne predispozicije zbog kojih ja ostavljam ženke. Ima tu mnogo stvari, mogli bi sada da pričamo 2 sata, bi video trajao kada bi pričao mnogo stvari, ali ovo su neke osnovne karakteristike na čega da obratite pažnju prilikom odabira ženke. Ono što vam je najbitnije, znači da roditelji, otac, majka budu dobri. Ajde da kažem, gledajte te kada ostavljate ženke, da gledate da je majka dobra, da je mlečna, da se dobro očupa, da se dobro koti, lako uparivanje, što manje žuljeva da je imala, sve to nosi jedno drugo. Tako da obratite pažnju na te neke stvari, pišite mi u komentarima o čemu dalje da snimam, ako imate nekih problema isto mi pišite, možete da me zapratite na Instagramu farmakunićamijatović.oficial ili na Farma Mijatović stranici na Facebooku, tako da to bi bilo. Ja vas pozdravljam i vidimo se u nekom od sledećih videa. Ćao!